Bivši američki ambasador u Srbiji Vilije Montgomery smatra da je objavljivanje predloga optužnice protiv Hašima Tačija primer širenja jaza između SAD i Evropske unije. Na pitanje da li je koincidencija to što je optužnica obelodanjena uoči predstojećeg sastanka predstavnika Beograda i Prištine u Beloj kući, te da li je reč o pokušaju dezavuisanja Grenelove inicijative, Montgomery za Tanju kaže: "Niko neće poverovati da je to slučajnost." Montgomery međutim skreće pažnju da suprotstavljene pozicije SAD i Evropske unije garantuju da u doglednoj budućnosti neće biti pronađeno rešenje kosovskog problema. On pri tome otklanja bilo kakvu sumnju u to da njegov stav predstavlja odbranu Hašima Tačija ili mnogih drugih lidera kosovskih Albanaca za potencijalne ratne zločine.